Utorak u veseloj fabrici. Zaboravili smo ključ, čekamo ninju. Strašno. Nikola je stigao. E, ja sam zadužen za mobbing, beži! Daću ga na te! Ču poginem, ludaku! Materijali se prebacuju. Vreme je za kaficu. Sve ono što se juče planiralo, sve ono što se juče pisalo, danas mora da počne da se sprovodi u akciju, tako da sada raspodeljujemo zadatke i krećemo u izvršenje. Naravno, za računarom, izrada materijala kako za našu online školu, tako i za druge naše programe. Za sve vas koji me pratite na kraju ovog videa, očekuje vas iznenađenje, a sada pogledajte reklamu koju smo izradili za školu klavira. Ako želite da svirate klavijaturu, ovo je idealan kurs za vas. Dobrodošli na najjednostavniji, najbrži i najsveobuhvatniji kurs za klavijature. U muzici reč ton označava zvuk koji ima svoju frekvenciju, amplitudu, trajanje i boju. Ćao svima, ja sam Stevan, mi se nalazimo u prostorijama Vesele fabrike, a ja vam sada svima nudim, kao što sam obećao na početku videa, popust od 20% na školu klavijature, čiji ste deo reklame upravo videli u mom videu, tako da kliknite na prvi link u opisu i iskoristite promo kod SMJ50, dobit ćete 20% popusta, što znači da nećete platiti školu 50 evra, već 40 evra. Prvi link u opisu, a mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav!